od tih drugih ezoterijskih organizacija i piramidalnih struktura, tako da mislim da to uopšte nije istina ili da je to možda nekad u nekom momentu nešto vredelo, međutim to je kroz ovo silno vreme potpuno izgubilo moć konteksta. Ja bih dodala, kralj Petar je otac od Aleksandra, jel da? On je zaista umro u strašnoj bedi usred Amerike. Mi smo živeli sa njim i pomogla mu jedna jako, sad ne mogu da setim njenog imena, Micilou. Bila je udata za Kineza, došla do velikih para i ona ga je pri on je u jakoj teškoj bedi žive, ona ga je prihvatila. Znači, ta kraljevska loza je zaboravila naše kralja Petra, molim lepo. Mi smo ga sahranili u crkvi Sveti Sava u Libertvilu, njegov grob je bio tamo, onda su tražili da ga prebace, prebacili su ga u Valjevu, ne znam kako se zove manastir i tako dalje. Opet je dijaspora skupila novac da tog kralja koji je bio kralj Petar sahrane. Zar to nije jedna sramota? Pa kako govorimo onda o tim kraljskim porodicama? Evo imamo crno na belo. Nama je bilo jako teško što je on živeo kako je živeo i pomogli smo da mu grob bude to u manastiru Valjevo. Tako da od te kraljevine nema ništa. Definitivno, da. A recite mi, digitalizacija i uvođenje jedinstvenog univerzalnog dohotka, pa tu onih, kako se zove, socioloških poena, zavisno koliko bude koliko dobar i koliko podržava vlast, to jest slučajno da se ne buni protiv onoga što vlast uvodi. Tako da, šta mislite o svemu tome? Mnogi se danas baš plaše onako. Jao, šta će biti? Jao, kontrolisaće nas sve. Jao, izgubit ćemo u potpunosti slobodu. A s druge strane, ajde kažemo, ja mislim da se još više pribojavaju od običnog naroda ovi srednji i malo veći privrednici i kapitalisti i ovi narkobosevi, dileri koji nemaju kako sada da taj novac pravno nekako sprovedu u legalne tokove. Tako da mislim da oni više imaju te neke, ajde kažemo, taj psihološki teret trenutno. Šta mislite o toj digitalizaciji? Da li I to je zaista isto jedan, treba to je narod da se... projekat, to je digitalizacija i uopšte ovaj haos ko se dešava, to je nastavak ove green revolucije koju vode ovi globalisti na vlasti. Kako da nestane novac, jel, kako da se novčano plaća, recimo u Americi više nemate u banci da vam radi službenik, tejler, nego sve idete digitalno karticom, sve ide preko kompjutera. Ja ne znam kako bi to moglo kod nas. Znači, to je pokušaj ove green da agende da nas kontrolišu, da znaju koliko smo goriva potrošili pa će da ograniče i tako dalje. To je već negde se sprovodi, evo, kažem vam, Amerika već radi, debelo radi, niko to, ja sam plaćala keš, oni me gledaju, ja kažem, evo, uzmi novac. Kaže kredit, neću, evo ti novac ili neću da kupim. Pa nisu čuli da neko plaća keša, ja nisam tele kao, mislim, tvrdoglava. I tako dalje, baš sam velike pare dala, gledaju me da li je to svaka novčanica, da li je kradena. Kod njih već novac nije u prometu, znači. Nije u prometu, znači oni su sproveli to, zato su naši uzeli sad da prave, da budemo eksperimentalna zemlja, da ubrzaju tu digitalizaciju i evo s tim telefonima, čudima, 5G mreža i nismo se zakačili i tu idemo tem putem. I to je jedan od pokušaja, upravo pokušaj da novac nestane, jer dolar nema pokriće, fiat novac je već propao, to svi znamo, ali nek vreme donese, a imali smo 2 godine Uran i Saturn, koji je aspekt koji je govorio o promeni novčanog sistema i borba kako da digitalizuju Uran, traži novo i tako dalje, tako da to su Rekao pokušaji ste da u ove, Americi već sada nema papirnog novca, jel? Mislim, retkost molim, je. Već je molim. sada retkost da su u Americi razmenjuje papirni A novac. ja kad dam, ja uvek nosim pare. Ma ne, neću da gledam, da razumeš, neću kartić, Ali neću kažete to je knjigovodstvo, ne retkost. volim. Retko koliko? Ovako gledaju dalje fake, gledaju dalje čitava novčanica. Oni kad vide novčanicu, onako stanu, ja kažem, razumeš, to je bilo pre 5 godina. Pre 5 godina
novac, da ti ideš novcem da plaćaš sve karticom digitalizacija. Tako da i ovo kod nas pokušavaju, ova nova revolucija, jel tako, da i nas uvuku, koliko će nas uvući, pa znamo da ljudi nemaju hleba da jedu, a kamoli da imaju kompjuter i telefone da plaćaju i tako dalje. Šta znam, zato su i došli ovdje da prave neki eksperiment. Ja mislim da svi projekti koji su ta agenda, jel, globalno, ovi koji su na vlasti i tako dalje, globalista, da će da padne polako u vodu, polako s ovim 24. ulaskom, promenom i tako dalje, da neće moći toliko da nas, što kažu, kao što su u COVID-u. Kao što su u COVID-u bili dominantni, pa savjeti, pa stručni štab, pa razumeš takve neke gluposti. Dodala bi, Gordana je zaboravila, ja nisam, ja sam bila u Americi kad je krenuo COVID. Pa ni jedna zemlja nije imala policijski čas, Gordana, samo mi. Gordana, zaboravila si. Razumeš, ne. Pa su penzioneri mogli u 5 ujutru da kupuju. Maltretiran je ovaj narod ovde. Ja sam bila sa strane. Bila sam na drugom kontinentu kad je krenulo ceo ovaj projekat i tako dalje. I ti si verovatno zaboravila da je bio policijski čas. Kad si mogla da šetaš kjera, da nije moglo 2 mjeseca na ulicu da se izađe, da su penzioneri bili zatvoreni, to si zaboravili. Nijedna zemlja nije imala policijski čas kao mi. Samo malo. Nisam zaboravila ništa. Ja sam bila tada u Holandiji. E, ja sam bila u Americi. Samo malo. I ja sam tamo bila i znam šta je ovdje bilo. Međutim, to se prekinulo posle 16.6. Prema tome, taj datum se zna šta je doneo i to je ona priča koju sam rekla o tom velikom vodenom trigonu koji nas je bukvalno spasio, jer ja znam šta je kasnije bilo u Holandiji. Oni su imali policijski čas godinu i po dana. Znači, moj sin je tada, više nije tamo i on se vratio. On je tada živeo tamo, išao na posao, nije moglo da se ide nigde, non stop je bio policijski čas i non stop su ih primoravali da se moraju vakcinisati, inače nema ništa od posla. Znači, imali su strahovito velike pritiske, ovdje toga nije bilo. Znači, da, ja sam samo to htjela da pojasnim. Da nije bilo godinu i pol dana ovdje, nego samo 2 mjeseca. To je velika razlika. To je tačno. To je velika razlika. Ali samo da se podsjetimo, oni strašni snimci, ja sam gledala, ona kolektivna sahrana kad su rekli umrli od COVID-a, pa ono je bilo jezivo u Italiji, a mi samo da ne dođe kod nas. Ono su bili izbjeglice, ovi migranti potonuli u nekom brodu i to je bila ta sahrana koliko su nas lagali.